Nakon današnjeg sastanka kriznog štaba dogovorene su sledeće mere, odnosno sledeće popuštanje mera. Ugostiteljski objekti mogu da rade svakog dana do ponoći i u otvorenom i u zatvorenom prostoru. Takođe, poslednja bioskopska projekcija može početi u 23 časa i do tada mogu raditi i blagajne. Trafike i kiosci mogu raditi od 0 do 24, kongresi, poslovni i naučni u zatvorenom prostoru može da bude maksimalno 200 osoba, znamo da je bilo do 100 osoba. Zatim ukida se besplatan PCR za naše građane koji putuju u Nemačku. I takođe da podsjetim da ko se prijavi na portal e-uprave do danas u ponoć i vakciniše se u narednih 7 dana, takođe ostvaruje pravo na 3000 dinara. To bi bile sve odluke posle današnjeg sastanka kriznog štaba.